imam sedam godina. Kaži mi, šta si ovdje naučio na ovoj radionici? Naučili smo da peglamo. Da pomožete roditeljima kod kuće, tako? Da. Je li tebi sve ovo zanimljivo? Da. Šta ti se posebno dopada? Odlično. A šta se tebi ovdje dopalo? Da radiš u kuhinji? Šta si naučila novo? Dobro. Jesi ti naučila nešto novo danas? Da. Šta? Naučila sam da postavljam veš. Postavljaš veš? Jesi probala da peglaš? Nisi probala da peglaš? A kada je kuhinja u pitanju, jesi pomagala tu oko postavljanja stola, pribora? Nisi ni to. Šta ti se najviše sviđa? Ti si postavljala sto? Je li to težak posao? Ne. A je li zabavan? Odlično. Šta si ti danas naučila? Sto. A jesi probala da širiš veš? Ne. Nisi. A da peglaš? Koliko imaš godina? Šest. Šest godina. Jel ideš u zabavište? Da. Gde u zabavište? Devet. Kakva ti je ova radionica? Jel zabavno? Šta si sve naučila? Naučila da peglam, da širim veš i da postavljam. Šta ti je od svega toga najzanimljivije? Da peglaš. Da peglaš? Jel voliš da pomažeš kući? Da. Šta najviše voliš da radiš kući?